Ćao svima, evo samo želim da najavim jedan veliki YouTube skup. Dakle, o čemu se radi? Znači, 27. decembra na sajmu informatike u Beogradu, znači na Beogradskom sajmu ćemo biti, to je subota. E sad, ja nemam i dalje još ono detaljne informacije, znači gde, šta, kako, zašto. To ću da vam kažem ono nekoliko, tipa nedelju dana pre skupa. Zašto? Zato što još uvijek ne znam ni ja. Poslao sam mail organizatoru. Da im da li uopšte možemo, pošto će nas biti masa sigurno. I također da im da li možda možemo dobijemo neki grupni popust, jednostavno ne plaćamo. Ja mislim da je ulaznica 200 dinara ili 250, nisam siguran. A eto, ja vidjet ću da dobijemo ono bar, znači, za 50 dinara manje. Ali vidjet ćemo, znači, još je to da vam kažem sve nedelju dana pre samog skupa. E sad, u samom skupu, znači, ja sam mislio to da bude ono kao naš skup, ono, SAT Army skup, jeli šta god. Međutim, bit će dosta drugih YouTubera, znači ovo je dobra vez za vas. Tako da glupo mi je da kažem sa te skupo ono kad će budu i drugi ljudi. Ali nebitno, znači, ko će sve da bude? Znači, dalje nije sigurno da će oni biti, ali oni su mi ono rekli da žele. Znači, to je Jasrstein, Serbian, Muđa i, ja mislim, ne znam za Mareka, nisam siguran. Ne znam da li će ono uopšte biti u Srbiji, neću joj pričam, ništa. Ali sve u svemu, dakle, bit će dosta YouTubera i sigurno će biti i dosta vas. Tako da, trebalo bi da bude ono dosta veliki skup. Eto, ja ću još da vidim da smaram ostale YouTubera, da vidim ko želi da dođe, pa da napravimo jedan veliki YouTube skup. Eto, tako da, znači to je to, samo sam želeo da vam najavim da znate. A nedelju dana pre samog skupa ćete dobiti tačne informacije, znači ono gde, kako, zašto, koliko je ulaznica i tako dalje. Tako da, to je to.